Nalazimo se na Evropskom prvenstvu 2017. godine koje se održava u Češkoj, u gradu Brnu i želim da pitamo kapitena reprezentacije, da postavimo kapitenu reprezentacije par pitanja. Kakvi su vaši utisci u Evropskom prvenstvu? Utisci su fantastični. Znači, organizacija je na vrhunskom nivou, uslovi za igru su odlični. Što se tiče domaćina, korektno smo dočekani. Sve u svemu, znači utisci su zadovoljavajući i sve pozitivno što se tiče i organizacije i svega ostalog u vezi s organizacijom. Kako ste zadovoljni nastupom naše reprezentacije koja se plasirala u osminu finala, to jest među najboljih 16 ekipa na Evropskom prvenstvu? Nastupom reprezentacije smo izuzetno zadovoljni. Imajući u vidu da su to debitanski nastupi za sve igrače, možemo biti vrlo zadovoljni. Imali smo vrlo tešku grupu. Bosna i Crna Gora su sam krem evropskog mini fudbala. Pobeđena je jedna Italija, iza koje stoji Savez, koji su znači, imali svi odgovarajuće pripreme. Stoga znači, možemo biti vrlo zadovoljni našim nastupom na ovom evropskom prvenstvu. Znači, obezbeđen je plasman u narednu rundu kao najbolja trećeplasirana ekipa i napravljen je istorijski uspeh za našu reprezentaciju, jer na prethodna dva nastupa nijedna naša reprezentacija nije uspela da prođe grupnu fazu takmičenja. Šta očekujete od nastavka prvenstva, to jest od današnje utakmice protiv Rumunije, koja važi za jednog od favorita, a ako ne, možda i za glavnog favorita za osvajanje ovog evropskog prvenstva? Pa kao što ste rekli, Rumuni su trenutno svetski prvaci. Šta da očekujemo iz ekipe iza koje stoji nacionalni savez, koji imaju 2 meseca priprema iza sebe. To je nacionalni sport u njihovoj zemlji. Šta da očekujemo? Očekujemo samo jaku borbu. Igrači će dati svoj maksimum i nadamo se prolasku dalje. Ako taj maksimum bude dovoljan za prolaz, bit će dobro. Ako ne bude, stisnućemo, čestitaćemo protivniku i to je to. I za kraj još jedno pitanje, ako možete da nam kažete, da poručite nešto našim ljudima u Srbiji, sponzorima, igračima i eto, jedna poruka za kraj. Poruka za kraj je da se zahvalimo prvenstveno svim kompanijama koji su omogućili naš dolazak na ovo prvenstvo. Tu prevashodno mislim na Novosadski sajam i na direktora Cvetkovića. Teo bih da se zahvalim igračima koji su dali svoj maksimum, izneli su veliki teret, napravili smo istorijski uspeh za našu reprezentaciju i nadam se da će u nekim budućim nastupima i država i razne kompanije imati više razumevanja i razumevanja za pomoć prevashodno u dolasku znači, na ovakav evropski šampionat i na ovakvu jednu smotru fudbala. To je to. Lepo.